17. je maj, godina gospodnja 2016. Valjevo, Valjevske Gračanica. Evo vidi se kupola manastira, krst koji je jedino dole vodi, poplavi ovoj, vodi koja je u stvari napravila brana. Evo, tu se ta reka proteže i tamo vidite obrise velike brane. Sad će cesta doći ovdje šume. Evo kako to djeluje. Strabalno. Ptice samo. Tu je nekad bio manastir. Evo još jedno. Sad ćemo pozvati cecu. Tecu! Evo. Jedne tužne srpske priče. Pored hiljade tužnih još ova. Evo Svetlane. Spušta se niz ovu šumu. Naša Svetlana Ceca Hrenek. Da se približimo što bliže možemo. Vidjet ćemo dole koliko budemo mogli. Đorđeviću, da li si čuo za Valjevsku Gračanicu? Ona koja je potopljena do krsta gore, manastir. E pa evo mene na 5 metara 10 odatle. Jesu, mi smo u našoj lepoj Srbiji. Ispred mene manastir ceo u vodi. A samo krst viri. Slikam i snimam. Ej, znaš ti šta je ovo? U sve mi se noge tresu. Dobro, kupili smo ti ono što si rekao da znaš, sada ne govorimo o čemu se radi, ne bez potrebe. Malo slikamo ovdje pa idemo za Ratkovo. Čućemo se onda. Da. Ovo sam morao da vidim, ej. Ukucao sam malo na internetu kasnije kad bi još imao vremena pogled, samo o čemu ti pričam. Valjevska Gračanica u vodi, znači samo krst viri od cele crkve gore, sve voda. Jeste, ja slikam ovo za moj groš, naravno. Dobro, Đorđević. Čujemo se onda, čao. Jesam, Svetlana. Ja ću se sad da vidim svi koliko smo dužili. Tresu mi se noge, ceca. I meni se tresu noge, iskreno da ti kažem. Uf. Slušaj ovu tugu. Ja slikam ništa. Vidi vodi krstca, vidi. Evo nas. Kao što rekao, 17. maja 2016. gospodnje u Valjevskom manastiru Gračanica, koji je voljom nekih ljudi potopljen zbog brane. Malo je iznešeno ikona i to što je moglo, neki monak to iznao, ovi drugi nisu, ili im nisu dali srpska posla.
Možda mi se tresu noge, ceca. I meni. Tako mi je neki čudan osjećaj. Ozbiljno ti kažem, slušaj ovu tišinu i mir. Slušaj ove cvrčke. Šta bi sad rekao Arčibald Rajs? Čujte, Srbi. Da bi imali uši, čuli bi. Da. I kada imali oči, videli bi. Mi uništavamo naše svetinje. Pošto ovde politika vlada i u ovom delu Srbije. Sve je dole bio, sve puta, tako? Pa da. Dole jedan. Pa da. Znači mi se tresu noge ovdje. 30 metara, to je ovo. 30-40 metara je bio put. Pa da. Tu je bio manastir. Visok je bio, naravno, kao svi. I vidiš samo... Ma vidim, kako ne vidim. Tuga me neka uhvatila. Molim te, Jovane, ćuti. I slušaj ovo. Ko zadnji otkuca i srca. Da. I vapaja. Po prilike tako, da. Kuc, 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 kuc. Kad zadnji put učini kuc. Možeš sjeći ovaj krst. Ostane, prko si da ne može da ga voda prelije. Ne može, viš da je vrh od crkve, od manastira, viš belo ono. Vidim, vidim. Sam, da sami vrhić. Vidim da odam da voda navira, znaš. Ovo se nešto zeleno pali. Sve je to lepo. Sve je to lepo. Ali jedno od gore nadire voda. Odavde. Nadam se da ću uspjeti ovaj video zapis. Želim ja da budem tu. Naravno. Da podelim sa mojim sugrađanima. Volio bih da odnesem ovo našim prijateljima Vlatku i Strahinji, ceca. Da im pokažemo i da oni pokažu kuda plovi ovaj brod, vani Srbija. Pa pametni ljudi kažu da ono što nisu uspeli neprijatelji da nam sruše, mi sami sebe rušimo. I da smo sami sebi najveći neprijatelji. Kad god sam ako neke čudne interesantne stvari viđao putujući po Srbiji, uvijek sam rekao, ko zna čega je ovo dobro. Boga mi ovog puta, ovo za ništa nije dobro.
još jedan ovaj crni. Vidim taj krst pored ovoga, levo na jednom, 3-4 metra crni, samo on vidi zemlje. Ajde, šampu da probamo da priđemo bliže. Evo, vidi se jasno dva krsta, jedan naspram drugog. Moja tehnika je skromna, ali se nadam da ću uspjeti da dočaram ljudima koji budu ovo gledali. I tačno ovi hukovi što proizvode neke životinje, kao djeluju kao otkucaj srca. Još linija nije ravna. On u bolnici, ali izgleda da će biti. Voda polako nadolazi. A velikom delu Srba je bitno da gleda parove, farmu i Big Brothera. Mlate, zevaju, puše, piju, uživaju, raspušte decu i gledaju majmune i majmunice po televizijama. Da li će biti ikakva priča o ovom stradanju i o manastiru u televizijama? Ne verujem, oće, ali kratke neke. I onda s jedne strane televizija RTS pušta ova, s druge strane parovi. 70% Srba gleda parove. Jesu mi pravu, cijet? Jesu. Ovako sami znači, sačiremo. Znači, toliko nas ima i budalo u Srbiji. Moj identitet i postojanje i ono što su vekovima gradili naš pravi, da kažem, hrišćan, pravoslavac. I onda, pamtim onu reč čuvenoga Ivandrića. Došlo vreme, budale progovoriše, pametni začutaše, a fukara se obogatiše. A ne bi loše bilo posle ovoga video zapisa da pogledate svi na svojim kompjuterima i pogledate i počujete čuvenu nebesku liturgiju od vladike Nikolaja Velimirovića. Znači u kući se nebeska liturgija i poslušajte kakvi smo mi Srbi. Ako neko zna o nama, to je zna on. Pozdravim sve ljude dobre volje. Odjavljujem se hoću sad malo narednih pola sata do mraka da provedem sam ovde sa cecom da ćutimo, zapalimo sveću i da malo oslušamo ovu muku. Dođi će se par mene da sedneš da... Jako sam tužna. Samo ovo mesto mi izaziva neko tugu. I praznoću. Užas. Dođi, sedi. Thank you.
Bože ti pomozi.